Gošća Dnevnika je glumica Sloboda Mićalović-Ćetković, koja tumači jednu od glavnih uloga u seriji Nepobedivo srce, čiju poslednju epizodu emitujemo večeras na Prvom programu. Sloboda, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Serija ima veliku gledanost, iako prikazuje neko prošlo vreme. Neki bi rekli možda doba nevirnosti u odnosu na sadašnjost. Da li je to ključ uspeha? Pa sigurno da jeste ključ uspeha, ali nekako ja ipak mislim da je ono za čim narod čezne, a to je to neko bezbrižno vreme, sigurno, da se vratimo nekim pravim vrednostima kao što je ljubav, kao što je poštovanje, kao što je obrazovanje, sve ono što nam danas nedostaje i što smo, čini mi se, u ovom ludom vremenu nekako izgubili. I eto, pokazalo se da prosto, eto, šotra zna da narodu ono što treba. I ja iskreno mislim da je pravo vreme da se vratimo tu gde smo i krenuli. Milena se razboljeva u seriji, večeras je poslednja epizoda. Na internetu su silna nagađanja. Da li će biti srećan kraj ili tužan? Tebe verovatno svi pitaju šta će se desiti. Šta im kažeš? Pa ja im ne kažem ništa, zato što ne bih voljela da ja sama, da sam gledalac, da ne znam o čemu se radi, ne bih voljela da znam kraj, ali kada je šotra u pitanju, verujem da već negde se nagađa, jer kada su šotreni filmovi i serije u pitanju, obično bude onaj crveni krug gde vi upozoravate za koji uzrast, kod njega to ne postoji, za sve uzraste. Tako da se možemo radovati, znači. Pa mislim da. Sloboda, publika vas je zavolela prvo u filmovima, onda u serijama koji su upisivali neko prošlo vreme. Kakvim ćemo vas projektima gledati u naredno vreme? Koje uloge možemo da očekujemo? Pa opet je to neka epoha, ja se izgleda tu najbolje snalazim, tako da očekujemo sad seriju Jagodići koja će biti ovde na vašoj televiziji, naravno, tako da eto, to je nešto sad najskorije. Hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala vam.